Svim, ja sam Kiki i ja se bavim ničime, imam 23 godine i ja bih žela da budem učesnica zadruge jer u zadrugu bi ušla zato što mi se mnogo sviđa jedan dečko koji se zove takođe kao ja Kristijan, tako da ono, ja bih žela da uđem zbog njega. Tako da molim vas, pišite mi, javite mi se. Ne znam šta da radim, moja najveća želja da ja uđem u zadrugu, tako da, ono, imam 23 godine, jako sam smešna, zanimljiva, volim sva što da radim, za sve sam sposobna, sve znam, sve umem, ništa mi nije teško, samo mi je teško da držim dijetu i da smršam, ali dobro, i to je za ljude, tako da, ono, mislim da bi ja bila baš idealna za zadrugu. Ja sam se sad umorila dok ovo pričam, ali nema veze, to bi bilo to, čao.